Nema niko kod kuće. Niko, apsolutno niko. Pa čima se niko nije javio, znači da niko nije kod kuće. Jeste. Jeste. Ja sam tu. Da. Gospođice, pardon, gospođice, da, to sam i krenuo da vam kažem, da. Ja sam posluga. Jeste, gospođo, poslužujem po kući, radim sve što mi se kaže. Pa nećete verovati, muške i ženske poslove, apsolutno sve, da. Da, sve, perem, peglam, kuvam. Dobro, što me ispitujete, ko sam i šta sam, lepo vam kao? Tomase, oprostite, izvolim. Hvala. Ne, Marina, nije za meni, nego zvonilo je dugo, niko se nije javio i onda je rekao da se javim, ali izgleda da je pogrešan broj, neka užasno dosadna žena. Vidjet ćete, pa slobodno spustite. Halo, ko je to? A ti si. To je moja rođaka, inače. Divna žena, divna. Kako dam baš u nas ti glasićima i baš... Halo, ćao, Paro. Bio je Boka Tomazo, prijatelj mog supruga. E on! Užbe, ovo nema smisla da tek sam i odmah da odem, pa rekao je to kad sam već tu. Marina, mogu da vam pravim društvo da popijemo neko piće zajedno. Odlična ideja! Je tako? Epa. Ne, Tomazo, sad ćemo urediti to. Lepo. Rozina! Kafu ili čaj? Sve jedno. Rozina! Izvolite. Rozina, piće za gospodina. Sad. Hvala. Odlično. A ja idem da se spremam. Ajde, samo... Ček, Marina! Pa ja sam shvatio da ćemo vi i ja da zajedno ovdje... A ja moram da se spremam, Tomazo. Znate, Para me čeka. Evo, Rozina će vam praviti društvo. O, sedi se. Pa nemajte. Sedi. Pa znam, a... Ali Beto nije tu, vi sigurno imate puno obaveza oko ovog plakovanja. Nemojte, molim, zaista ne bi da smetam, znam kad sam suša. Ma nije, ma kako smetam, sedite, opustite, sedite. Evo, ako hoćete da Rozina pusti radio. Neka muzikica. Neka hvala. Dobro, evo imate novine, imate revi, imate cigarete, evo. Rozina, piće. Neuvoljivo kaže da svako onaj koji nas kontaktirao iznad Covid-a
Ipak kaže posle da ne zna i tako dalje. Posle je naš klijent. Šta da vam kaže? Ima ne znam, a što smo se nešto dogovorili? Dobro, evo, hoću da ponudimo pročitati.